Reporter. U klubu Večnih melodija kod gospodina Steve Wagnera okupila se generacija prve Beogradske gimnazije posle 50 godina da večeras obeleže svoju maturu. Svi su stigli, svi su ovdje. Gospodine Wagner, ovo su izuzetni trenuci u vašem klubu. Da, u druženju. Mnoge od mojih drugara, mojih drugarica nisam vidio tačno 50 godina, to su u pravu. Mnogi su došli iz Pariza, iz Detroita, iz Čikaga, samo 2-3 dana u Beograd da prisustuju 50 godina od završetka jedne generacije prve Beogradske gimnazije. To me vratilo u stara dobra vremena, pošto sam ja deo i nikad nisam otišao, da nije srce mi ovde ostalo. Tako otišao svojim putem, ali moje srce, moje društvo i moje druženje ovde. Ja sam ovde bar 2 puta godišnje. Pošto držim predavanje, ja sam neuradiolog i onda organizujem neka kulturna druženja i zdravstvena sa našim kolegama iz Čikaga, iz Beograda i oni dolaze kod nas u posetu, a naravno to je jedan deo te biznisa, ovo je pleasure za dušu. Malo su se fizički promenili, ali s duhom nisu. Još mi je uvek jako lepo sa njima. To je čuvena Olga Suđić, najpametnija u razredu. Jedan od naših drugova je bio Joca Aćin, koji je napravio bal na vodi. Da ste znali njega? Aćin. U školi je bio nemoguć, a posle sam shvatio da je bio suviše pametan u taj razred. U stvari bio je genijalan. I napravio divan film koji sam gledao u Americi i bio sam vrlo ponosan na moju generaciju dok sam gledao taj film, pošto je vrlo dobro prošao od američke kritice. Profesore, da li ste prepoznali generaciju? Pa man posla, pa svi izgledaju mlađi nego ranije kad smo ih videli originalno. Je li jeste da? Apsolutno to. A dame? Pa dame posebno. Posebno? Pa posebno. Kako bi ja mogao da kažem su ostario, da sam ja ostario, ali ja ne starim nikad, jel? Tako da to nema šanse. Doktore, čuli ste? Da li je to sve baš tako? Da vam kažem, kad smo posle iz Čikaga, bila je proslava mature i svi pitaju koliko godina. 10 godina mature. Kako to? Pa tako se osjećamo u srcu. Koliko se doktor promenio realno? On isto priča, ima naočare, malo ima veće zaliske, ali ovo ostalo treba da vidim. Kako da ne? Ali pošto smo mi kao kumovi prema tome, na toj bazi je to rečeno. A ovo resto idu godine. Zorana Stojnić, arhitekta, dobitnica Oktobarske nagrade za arhitekturu. Za životno delo. Najomiljenija, najlepša među nama. Svi smo bili zaljubljeni u nju. Zašto nisam znala tada? Eto, uvek kasnije. Dobro, kakvi su muškarci u Americi? Pa ja znam samo jednoga koji je Crnogorac. On je Crnogorac. A znate onaj film Montenegro? Da. Pa taki su Crnogorci. Idite, vidite film pa ćete znate kakav mi je mulj. Ja kažem za ovu generaciju da je to generacija koja se pamti, da su sve ljudi koji su uspeli da se dokažu u životu i ostali su zajedno, što je velika stvar. Evo, među ovom starom generacijom 50 godina od mature došla i mlada osoba, moja čerka Aleksandra Wagner. Ona je završila FON. Ne voli televiziju, ne voli da se slika, a prelepa. Ti
čim ste, to mi u prirodi. Eto tako, što se tiče televizije, ne volim televiziju, ne volim da se prikazujem, ali pošto moj tata na televiziji, moram i ja, eto, malo, da se animiram, izgleda. Lazi Šećer, on je moj školski drug. Išla sam na žureve od 12 godina. Znaš Lazu Šećerovića? Pa, molim te, ako ništa drugo, hoćeš da mu kažeš da ga Branka Megler obožava iz detinjstva i jako mi je žao ako ne dođe večeras, da ću moći opet da dođem da ga vidim. Pa će reći vaš suprug. A ne, on zna Lazu Šećera, tamo smo se upoznali. Da, ali Slobodane, jesi ti rekao Lazu Šećeru sinoć da ga voli? Pozna telefon našeg glasa. Ja, rekao sam mu... Ko ima telefon Lazu Šećera? Pite Lagu. Ej, dobro. Jeste čuli za gospođicu Ritu Pavone? Kako da ne, to je bilo u vreme kad smo mi bili u najluđim godinama. Ali ona nije večera sa nama. Nije sa nama, nažalost, ali kad je počeo San Remo, to su bili, što kažu, poznati. Da, kako da ne. Koje smo mi vrlo rado slušali. Rita Pavone. Rita Pavone, da. Sa tim ljudima smo proveli mi u našoj gimnaziji 8 godina. Znači, išli smo u gimnaziju 8 godina. A sada ste se sreli posle 50 godina. Boga mi se nekima stvarno tek posle 50 godina. Tako da je to bilo i u isto vrijeme i dirljivo i emotivno i tako. Ali sve je to prošlo, vi i dalje pevate. Jeste, tako je prošlo, jeste i dalje pevam. Sad već mnogo manje, više pevušim, a nekad sam pevao baš. A šta će biti sa pločom? Pa s pločom ništa, evo neki disk ćemo sastaviti od nekih snimaka, stari napravim i tako da bude disk. Ipak nešto će biti. Biće, sigurno. Pa da, 50 godina, pola veka, to se mnogo što promenilo. Lakše mi je sa muškim delom nego sa ženskim, to priznajem, ali to nije mačistinski stav, nego to je... Ali dame su sigurno doživjele velike promene. Jesu, one su radikalne, oni su sad, mnogi od njih su i bake i ostalo, pa i normalno. Gde ste vi danas? Pa ja i dalje pišem sad filmsku kritiku u Novostima i to je privođenje krava. Još uvijek se bavite pisanjem kritike? Još uvijek se bavim tim, jeste. Odlično, divno. Majka Bore Anđelića bila je vaša profesor. Da, profesorka fizike, a njegov otac je akademik Tatomir Anđelić. On je bio mom ocu profesor, vrlo jedan veliki gospodin tada. Sećam se kad dođem u 12:30 popodne da razmeni ploče, njegov otac kaže kako može ovaj Wagner da dolazi u 12:30, pa znali da je vreme ručku. Koga sada gospodin Žiko gledamo? Pes Domina. Pre 7 godina ja sam razgovarao sa njim i njegovim menadžerom da ga dovedem u Beograd, kod Steve ovde. On mi je tražio samo $50.000. 3 meseca posle toga desi se Katarina u New Orleansu, velika poplava i njega spasu sa vrha krova helikopterom. Inače bi bio ovde i ušao bi u istoriju isto našeg druženja. Gospodine Anđeliću, vi gledate jednu irsku grupu ovde, a sutra očekuje težak dan, treba napisati tekst za novine. Jeste još uvijek u Novostima? Već sam ga napisao. Već ste ga napisao? Već sam ga napisao, sam gledao nagrade u Kanu i pripremio sam tekst. Znači... Kako izgleda Kanski festival po vašem utisku? Ove godine je bio mnogo slabiji, ali je uvek Kan je nešto izuzetno, tako da treba otići tamo i vidjeti. Nije bilo naših ljudi ove godine toliko, naših reditelja. Naš film koji je bio u studentskoj kine fondaciji je dobio 3. nagradu ravnopravno, tako da i to neko lepo priznanje. Gospodin Beklavac, profesor fakulteta u Beogradu. Recite nam malo, generacija, vidjeli ste ovaj svet. Pa slušajte da vam kažem, mi smo sve mlađi i mlađi, mislim. To vi kažete, profesor. Pa sve mlađi i mlađi smo, mislim, i meni je jedino žao što nema više naših devojaka. Pa sećam se Duška Radovića, kaže ko prvi devojci njemu devojka, a kaže ko poslije devojci njemu žena. A drugi jedan naš drug kaže ko ne voli babe nek umre mlad.